Čuo sam da znaš da imitiraš Gogu. Znam ja da imitiram što šta. Pa, da, primjer. Ali volim Gogu da imitiram. Nemo mene samo. Šta li će da imitiram? Volim Gogu da imitiram, ovaj... Zvao sam i neće da mi zameri Goga, naravno. Zavisi. Trenutno. Nije baš raspoložena. Možda će posle. Možda će posle. A sad neće sigurno. Sada da zamenimo mesto pa da krene na temi. Nemoj da nestaneš. Nemoj da nestaneš. Ne, ja sam zvao Gogu jedno 14 puta u svoju emisiju da dođe i svaki put kad se čujemo to izgleda ovako. Ko je? Ja kažem, ćao Gogo, Stefan Usiljanin. Ko? Stefan Usiljanin ovde sa HR televizije, da li možda dođeš u moju emisiju Pretres, da malo pričamo, da ćaskamo. Te bra, mogu, ali sad ne znam šta da ti kažem, idem kod Sandre u Cirih, imam neku alergiju, nešto me uhvatilo, a ne znam šta da ti kažem. Vasilije, ne mogu, te bra, znači, ne viđam dete, dva puta ga te bra viđam, znači, svi me ono zovu, cimaju, ja ne mogu. Kako si rekao da se zoveš? Ja kažem, Gogo, Stefan Usiljanin ovde, da, da, sve okej, okay, sve okej, okay. Ebra, ajde, zovi me utorak, Vasilije, dođi ovamo, sve okej, okay. Moram da idem kod Sandre, ne znam šta se dešava, uvijek me nervira, svi me nerviraju, svi zovu. Gogo, jel možda se dogovorimo, zovi me u četvrtak. Pa to je prek sutra. To je prek sutra. Zauzete se, vidiš 15 dana.